si nam ovdje vidi zadivljujuća kultura. Ti, govorim o tebi. Evo, izvoli. Dobit ćeš kurac. Nek ti da tvoja drugarica. Za njih mi tražiš. Dobit ćeš. Neću njima da daš. Tebi mogu da dam, ali... Njima? Ne, nećeš. Može ako sedimo i da ti popiješ, lično. Ako ovdje na eks izručiš. Da. Ti da popiješ, da ću to. Njima ja da delim, dobit ćeš. A ova reakcija je sve jutro zbog... Njegove ljubimice. Tako je. Pa naravno. A čudi me, mene mnogo duže zna. Pa ja ti kažem. Jel se stvarno zajebava? Ne mogu ja da volim više nekog... Ako možda izgovori ovakve reče da zajebava? Ja ne mogu da volim više nekog nego, na primjer, tebe koju poznajem koliko tu god. Ne mogu. Ne bi to dal... Sada misli sad kao, Bože, super, ti sam podsjedan, ali ipak je nešto godinama poznan. Pa sve meni jasno, Majo, ne vredi. Ali njemu je krivo. Toliko pristrasnosti i zaštite. Jesi, non stop. I od kupačice i... Ja sam Miljanu rekla, ja njega gotivim, ali sam mu rekla da je upao loše žensko društvo. Ja da gotovim. Pa dobro, nekada. A šta to tebe zanima? Potuvo? Ima pravo da mu kažem, što vam briga? Ima pravo da mu kaže normalno. Ne to, nego kažem. Što ćemo? Pa realno. Joj, jebem ti kaša, ljubiča. Maki, ti... A znaš šta je najgore? A to je Zorica u pravu. Ništa nije uradila. Znaš za šta? Za to što imaju tako svoje, te, kako se kaže, miljenice i to se gura. Što ovaj, što onaj, što... Pa. Popušiš mi kurac, upao si u loše žensko društvo, nemoj da mi se obraćaš. Ne koleraj se, ajde, ajde. Ja daj u dobnoj garnituri kad se svi sjedi napolju, svi osim legli na livadu, ne mogu pojegliš. Moguće ako neko bude glup. Ko? Išao neki obuku, neki kurs. Pa kako je lepo biti glup. O kako je lepo biti glup. Pogodio si to. Da, strašno. Skini bre taj šuškavac, vidiš li da ti je vrućina čoveč. Da je temperatura 500. Nema, ne diše ti koža. Ma kaki duva ugrejalo. Duni vetre. Duni, duni vetre, najveći što znaš. Ja to ispod toga se znoji čoveč. A gotovo ja. Jao, pusti ti, beži! Gdje si, Mare? Ajde, vodi u malu kod drveta, se ljubi za 15 dina. Ja se nisam ljubio... Za 15 dina da se ljubiš, ej! Viš kako bez obraza, ne? Drvo, došli traže drvetu, kao daj nam 2000 se poljubio, kaže drvo. Mogu da vam dam 15... Jesmo se, Marko, mi ljubili. Ali to je bio samo kobajagi razlog, ajde. Od 3 dinara. Sve je to bilo koba jagine, ste glupi. Ljubomoran je, ali nije jedini, ima i koliko hoćeš. Baš sad komentarišemo to. Zbog njegove ljubimice. Ko je? Nemo ti odioš moju ljubimicu. Naravno. Jako se je pružila, ko ranjena foka. A da ti kažem još da ti... A ko ti je to? Nije ti ta ljubimica. Ne bi ti preporučila. Ti... I Zorinku Milošević. Na koju misliš tačno? Za Zorinku Milošević. Ovo sam ja kobio i rekao. Jo, ode, naš gdje. Čekaj, čekaj. Ima on niš. Majko moja, više zbogu. Loš utičeš na mene. Ne, slušaj, upao si u loše društvo i molim te, ne želim više sa tobom da provodim vreme. Marko! Marko! Ajde, lupi. Samo se prebacim. E, vidiš ti koliko... E, Bože, šta mu je? O, brate, koja razga te uđeš u plan. Ovo nije normalno. Kufeš ide. Pa da. Tu duva promaja. Treba te u glavu ugrijati. Ne, nego ne znam gdje će se. Treba te u glavu ugrijati. Treba biti dva dana da se učestvuje. Šta radiš? Ko? Ti. Mari, jebeš šta. Ako. Jebeš šta da nije... Kako si prost? Kako te nije sramota mator čovjek? Ja ću kažu u ljepoti poroka. Jebeš ti koliko? Hvala ti čovjeku moj što si me izvela. Lepota poroka. Šta lupaš kada sam u ljepoti poroka? Još ti poroka. Platon stanuje. Šta, Slađe, ništa vas nisam čuva, života. Jebeš li šta, sram te bilo, džet ti leži u kući. Znaš kad umre džet? Kad priđe ne babi s brkovima. Petar Božić, bako, jebeš li šta? Ko zimak je spavao? Osim te u lakovi, drugari. A što nisi uzao pravo omiljeno? Da samo mala put. Ebla vode. Zajebo se. Dobro. Kako se zapričava? Zajebo. Koliko mi je gorio, stavim
neku drugu osobu, ti su svjesni da nisi upira. Je... Ili nju, ili onu. Nisi tako rekao. Za nju nisi pomenuo. Maju nisi pomenuo. Za Maju nisi pomenuo. Ne, po normalno, sada lud, da moć izvadi. Da reklamira samo kremu za ožiljke. Da vam zapiše ti... Maja i Maki, MM. Možete vi da favorizujete koga god hoćete, puši kurac. Za Vukoševu. A vi možete dobiti puši kurac. Ja sam kao tebe na radiju rekla 16 terac. Pogreši čovjek, jel tako? Neka se ljubav. Ma da, svako mi se dešava. Sad sam rekla da ti ne kažem. Ja tačno znam, pazi, idu Jajinci, ide Selorakovica, Pinosava, pa Beli potok. Oni iz Pinosave? Beli potok. Iz Beli potoka? Jesi mislim da si ti iz Beograda? Koji je poziv za Beli potok? Izvini, molim te, 12. Kuća mi navalja stanu u Vojvode Stepe. Kakve Vojvode Stepe? U Vojvode Stepe preko puta farmaceutskog fakulteta, početak Vojvode Stepe. To je najlepša periferija. Nema veze što nije tu. Ma ko je Vojvode Stepe? Najlepši. Gore, brate, ja sam pričao da je drugar kupio kuću. Ne, brate, Marko, ajde, ko da to ne zna, znaju iz godinama. Ko? A šta si ti kompleksiraš i da sam iz pizne mater koga boli? Ti si moj brat, da si odgovana. Da si odgovana, moj si brat. Ja? Nije on iskompleksiran, samo je pristrastan. Upao si u loše društvo, mater čovjek. Koji je film ono u lošem svoj društvu? Kako ide onaj film? Ne, loše mis, kako ide ono nešto? Kad im šalje pismo prema što ih ubija, loše društvo, loše mis. Pa što si pristrastan? Treba budiš opet, ja Zok. Ja sam objektivan. Ja pristrastan čovjek. Zok, hoćeš da mi dođeš danas malo u radio? Ja sam, ja bih to je bolo. U radio. Hoću. Pa, može. Uvek. Hvala za ima mnogo toga da lajem. Ima. Gdje god dođem tebi ide, sve me još od tebi vuče. Viko Bilce, kako se okreće tamo? Gdje god dođem tebi ide, je li ono cvijeta legla? Na tu stranu sve me vuče.